Kao što sam malo pre najavila, sa mnom u studiju su veoma mali, ali mladi i tekako dobri pesnici koji nam dolaze sa teritorije opštine Grocka. Neki su iz Vinče, neki su iz Leštana. Ja bih zamolila našu dragu režiju da prikaže ovaj pun kadar dece, ako ikako moguće, pošto imamo jako mnogo dece u studiju. Dobro jutro i dobro mi došli. Kaže se dobro jutro. Vi ste svi završili književnu radionicu u Vinči koju sam ja vodila. Stoga sam vas dovela da malo razgovaramo upravo na temu poezije koju smo radili, kojom smo se bavili. Pa ovako, Kristina, Ana, Anđela, Đorđe, Luka, Rastko, Đorđe, Mina, Stefan, Marko i Mihajlo su ovoga jutra sa nama. Oni su pisali pesmice u okviru naše književne letnje radionice sa par tema. U tom pesništvu je pobedio mladi gospodin Jeftović koji će kasnije recitovati pesmu. A sad, ko će da mi prvi kaže, zašto ste se prijavili u književnu radionicu i koliko vam zapravo te radionice preko leta znače? Ima li dobrovoljca? Luka. Ja sam se prijavio u književnu radionicu zato što mi je izgledalo jako zabavno i ja sam tu postigao da malo bolje više pišem pesmice. Do tada nisam dosta pisao pesme, ali sad malo više. Sad malo više pišeš? Da. Dobro, a ti Đorđe? Đorđe Urošević je inače najmlađi među pesnicima. Đorđe, koji si ti razred? Drugi sam završio. Drugi si završio. I zašto si se ti prijavio u književnu radionicu? Nisam pre umao, ranije nisam umao da pišem pesmice, pa sam došao da naučim. I jesi li naučio nešto? To malo. Malo. Dobro. Tu je i Anđela, Đoletova sestra. Anđela, ti si već drugu godinu za redom član književne radionice, pa pričaj nam malo o svojim utiscima i kako je bilo na velikoj manifestaciji za Petrovdan. Meni se sviđa zato što idemo na razne izletelje, učimo pesme, da pišemo, da recitujemo i... I šta ste sve naučili na radionici? Jel su pominjani neki književnici, veliki pisci, pesnici? Da, prošle godine je bio gost na Petrovdanskim svečanostima i bio Vera Šumović. Ove godine je bio Branko Stevanović i Igor Kovačević. I kakvi su bili Branko i Igor ove godine? Pa bili su smiješni i zanimljivi. Smiješni i zanimljivi, dobro. Idemo dalje, mogu li da dobijem sad mikrofon? Mihajlo, ti si takođe već dve godine, zapravo dve ili tri, koliko Mihajlo si na križu? Tri godine. Faktički šesti, sedmi i osmi razred, sad si završio osmi razred ako se ne varam. Koliko ti znači druženje preko leta u tom smislu na otvorenom u Crkvenoj porti gde se pišu neke pesme? Pa to sekcije koje smo mi radili su bile i zanimljive i dosta smo učili o srpskoj istoriji, književnosti i bolje da tako idemo na sekcije tokom leta da izazemo Crkvenu portu, da budemo napolje nego non stop u kući da budemo. A kaži mi, Mihajlo, jesi li ti na tim sekcijama naučio nešto što su recimo u školi propustili da vam kažu? Pa nešto jesam, a druge stvari koje smo, na primjer, prošle ili ove godine radili smo takođe učili i u osmom razredu. Znači, potvrđeno je samo gradivo. Da li možeš Marku da dodaš mikrofon? Marko je prošle godine napisao najbolje, ali tako bilo, Marko? Da. Jesi ti prošle godine dobio nagradu za najbolju pesmu? Inače, ima izuzetan pesnički talenat. Kaži mi, Marko, kada si prepoznao talenat za poeziju? Ja ga faktički nisam ni prepoznao dok prošle godine nisam došao na radionicu prvi put i onda sam počeo, odjedno su samo počele pesme da izlaze iz mene. Znači ta radionica ti je faktički bila... Ta radionica mi je u stvari pokazala koliki talent imam za pisanje pesma. Koliki talent, eto zašto su dobre književne radionice, naročito za decu koje imaju talent, a nisu ni svesni svog talenta. A prvobitno meni to služi za druženje i za zabavu. A ti Stefane, kada si ti prepoznao pesnički talent u sebi? Pa ja sam i pre u prvom i drugom razredu ponekad pisao neke male ali smešne pesme i onda sam počeo prošle godine da idem u radionicu. I kako ti je bilo i prošle i ove godine? Pa bilo je super zato što sam tu upoznao neke nove drugare i lepo smo se zabavljali i... Neko smo gradivo potvrđivali u školi i nešto smo novo naučili. Sjajno. A da li vam je sad ovo pitanje važi za sve pre nego što čujemo na kraju pobedničku pesmu ove godine? Da li vam je sama ta nagrada bila bitna ili vam je zapravo bitnije i korisnije bilo upravo to druženje i da naučite nešto novo? Pa
Pa druženje. Druženje. Svi se slažu o tome da im je zapravo druženje bilo najbitnije u cijeloj ovoj priči. Na samom kraju našeg jutarnjeg druženja slušamo Đorđa Jeftovića koji će izrecitovati pobedničku pesmu. Izvoli, Đorđe, mikrofon je tvoj. Hvala. Uveo cvet. Jutros primetih čudno nešto. Na prozoru mome cvetak žuti. Kako svoju glavicu obori nevešto i samo ćuti, ćuti, ćuti. Dosad je bio veseo i gord, a sada uplašen kao da nevolju sluti. Pre se ponašao kao kakav lord, a sad ćuti li ćuti. U njega je glavica zlatne boje, a uplašen je kao da će mu uteći. Sad prima brown boju, a gubi boje svoje, cvetak mene ćuteći. Znam da je tužan, ali treba tako. Zastor zaborava mog na njega pade. Znam i da svoj kraj mora naći svako i sad jadan ostade bez nade. Sada je bled poput mermerne stene i u saksiji poguren stoji. Svaki cvet mora da uvene jer tako život sudbinu skroji. Glavu je svoju na okno spustio i sa suzom gleda gde odlaze rode i poslednji ga je listić napustio, uveo je jer mu nisam dao vode. Da. Ovim završavamo naše druženje za ovo jutro. Hvala vam što ste ovoga jutra bili u Svet Plus. Utro jutro sa vama moja draga koleginica Ana Mandić. U ime cijele ekipe koja je realizovala ovaj jutarnji program, mi vam želimo lepi, kako se ono kaže na kraju, lepi, prijatan dan. Tako je. Doviđenja.